Ko rodo su, ne bi nam bilo baš tako, ali ovo. Pa imali smo, ali dva dana. Pa da, da, jasno, imali smo. Jasno, i papir. Ovo je bolja varijanta, tačka je. Volao bih sad pre Nikoli, mislim da vidim. Tako loše kao... Sve su ružne i odvrtne, crne. Sve crne, isto ti ko nadi, samo... Stani, pusti ga. Moraš budeš novu lud za ovo. I misliš bez obraza, stao i ne čeka ništa. Mogu iskoristiti ovdje, mogu se glupiti. A debil, pa debil. Tu bi okrenuo, ne bi ni primetio. Kozani Twisty Road. On nije mogao da ide više desno, stvarno debili. Njegovo desno, naravno. Dole. Old Main Road. Meni je najgotivniji ovaj double glasses driver. Nemaš problem tako, da znaš. Ako imaš stikere, nosiš stikere, staviš stikere za sunce koje ti pokrivaju celo oko, nema veze kako izgledi da su ženski. Ženski stikeri su najviše takve. Staviš ženske stikere, vozit ćeš cijel dan, niko neće da se smije, neće te gledati. Nešto što te ne nervira. But I prefer men glasses. Nešto što te ne nervira, nešto što je ovako, ja ostavljaju ti onda ruku. Od onih nosača za stikere. Znaš što ne ruku? Nemojte takve stikere izbegali. Gore.